Desetu godinu za redom Park Svetog Save biće mesto okupljanja svih Nišlija koji žele da uživaju u zanimljivom muzičkom programu. Počeo od večeras, svakog petka biće organizovan po jedan koncert. Svakog petka imat ćemo programe, različite sadržine, bit će tu veče narodne muzike, veče roka i hip-hopa, veče folklora, romske muzike. Pored programa za starije sugrađane, mališani će također svakog petka moći da učestvuju u različitim kreativnim radionicama. Prva, pod nazivom Učimo da plešemo, zakazana je za večeras u 19 sati.